Dobro. Čudo od 1 do 5. Više od 5. Odlično. Kako ti se sviđa danas ovdje? Ima puno ljudi. Lepo mi je. Jel se družiš sa svima? Da. Igraš se? Sam se. Ti si upoznao puno ljudi? Da. A Barbaru, jesi Barbaru? Da. Šta ti je rekla Barbara? Zašto? Baba. Dobar. Hoćeš reći svima drugima da se počnu baviti judom? Da. Možemo, super. Ajde sada i makni sve ih pozdravi, može? Maši, Pozdrav, ćao. Hvala ti puno, odličan si bio.